Đoković dominira jer se nije vakcinisao. Pljuvala je Novaka tokom pandemije i haosa u Australiji, a sada je ova žena izrekla još veću budalaštinu. Đoković zaista ima veliki broj hejtera širom sveta, a malo je njegovih kolega koji ravnodušno gledaju na uspehe i rekorde koje ovaj Srbin postavlja. Jedna od stalnih mrziteljki najboljeg tenisera na svetu Novaka Đokovića jeste i Australijanka Rene Stubbs. Pazite sad, žena koja nikada nije prošla drugo kolo na nekom od Grand Slam turnira, sebi je dozvolila da komentariše učinak Novaka Đokovića, čoveka koji ima 27 titula na najvećim turnirima sveta. Rene Stubbs je pre dve godine, kada je Novak Đoković prolazio torturu na Australian Openu, bio zatvoran u hotelu za migrante, kada mu je suđeno jer je insistirao na pravo na sopstveni izbor, koristila je priliku da ga vređa, omalovažava i da ga pljuje. Samo iz razloga što Đoković nije želeo da se vakciniše protiv COVID-19, smatrajući da vakcina nije dovoljno ispitana. Australijanka je sada tresnula neviđenu glupost, ponovo komentarišući Novakove pobede i trofeje. Kada je lupila, dok su drugi teniseri igrali turnire tokom pandemije, Đoković se odmarao. Igrači kao što su Kasper Rud bi trebalo da malo bolje prave sebi raspored. To je recimo razlog zašto Novak dominira poslednjih godina, rekla je Rene Stubbs za portal Sportskeeda i nastavila da lupeta. Pandemija nije bila prijatelj Novaku Đokoviću, ali to što se nije vakcinisao i nije mogao da igra na 3 od 4 Grand Slema i verovatno da ih osvoji, nije mu produžilo karijeru. Dok su drugi igrali, on je mogao da odmara svoje telo za sve to vreme i zato smatram da mu je sve to mnogo pomoglo. Iako verujem da bi on više voleo da je mogao da igra. Pa mislim, šta reći? Koju poslugu porati? Kome? Ja zaista u svom životu nisam videla još da neko može ovoliko da mrzi jednog uspešnog čoveka i sportistu. Žena je upravo izjavila da je Novak svoje zasluge i sve svoje trofeje osvojio zato što je odmarao tokom pandemije koronavirusa. Gospode Bože.